Dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo spremati naše prve božićne medeljake. Kao što vidite, već smo nekoliko uradili. Ali to smo uradili sa jedan vanila šećer, jedno jaje i pola praška za pecivo, brašno po potrebi, dok se jedna kašika meda i jedna kašika cimeta, 100 grama maslaca i 5 kašika šećera. Praška za pecivo. I dodala je, šta? Brašna po potrebi, dok se god testo ne lepi za ruke, dotle se mesi. Znači sada je testiko dobro. Mi ćemo ga razvijati. Šta nam se desilo u međuvremenu kad je mama htjela da umeša vanilin, šećer i prašak za pecivo još? Crkao nam je mikser, pa smo sve sa rukama pravili. Je li tako? Da. Sad ćemo da razvijamo sa tvojom čime? Oklagicom. Jeste, s tvojom malom slatkom oklagicom. I onda ćemo da... Oklagiju. Jeste. Koc. Jeste. Oklagiju. Daj mamici. Lijepo. Izvoli mama. Hvala. Šta misliš, koliko to debelo treba da bude? Da, pa ja mislim da treba da bude malo debelo, jako malo debelo. Jako malo debelo? Da. Dobro. Kao što vidite, naši količići su gotovi. Samo treba da bude malo debelo testo. Da nam ne bi izgoreli, je li tako? Pa da. Ali zato to što je deblje je baš lijepo. Je li tako? Da. Znači, pošto su ovo naši prvi božićni medenjaci, mi ćemo njih sad da klopamo. Inače vam treba za potapanje 150 ml vode i 3 kašike šećera. Dovoljno je 2-3 minute da kuvate i samo potopite u taj priliv. A za glazuru, ako želite da ih šarate, onako da dobijete zelenu, crvenu, belu boju, ide vam od 180 do 200 grama prah šećera, jedno belance, jedan čep vanila ekstrakta i jedna kašika limunovog soka. Mi naravno, Iva, nećemo da ih šaramo, je li tako, nego ćemo da ih jedemo. Kako? Ovako. Da vidimo i to. Jesu dobri.
Inače Iva nam je malo musava i crvena je rukica zato što je zdravo danas jela. Jela je šta za ručak? Cvekle. Cvekle, jeste. Ćao!